Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam pitu za, to je doručak, trebala sam da kažem dobro jutro, doručak iz pita iz tiganja. Znate da ja uvek kada pravim pitu, ja napomenem, ostatak kora vratite i sačuvajte, bit će vam potrebno za doručak ili za nešto onako brzinski, uglavnom kada je doručak, da se spreme. I evo, ja sam pre par dana pravila, pre tri dana, dva pravila pitu i ostalo mi je malo kora, reći ću vam tačno koliko, otprilike nekih 5-6 i sada ću ja ovako, krećemo odmah da ih uvijem sitno u rolatić, uzimamo nož i sečemo u tračice. I evo, isekla sam, kao što ste videli, kore brzo, ubacit ću 3 komada jaja i ručno žicom umutiti. U dobro umućena jaja ubacit ću 150 grama, ovo je malo tvrđi sir, ali ja ću viljuškom da ga usitnim. U sir i jaja dodajemo 1 stupenu kašiku ulja. Tako. Pa onda jogurt 80 ml. Pa onda sve to lijepo promješamo. Evo, to je čaša. Neka ni velika ni mala, pa 80 ml. Nije ni 100, nije ni... Eto tako. Pa onda dodajemo pola praška za pecivo. Eto tako. Pa ponovo sve lijepo promješamo. Dodajemo kore koje sam prethodno sekla u tračice. Eto. I to je to. Promešamo to sada sve lepo. Dodali smo sve što treba. I sada fino lepo utopimo bukvalno svaku tračicu. Zato ide 80 ml jogurta. Sačekamo nekih 5 minuta da to sve lepo upije. I eto, pite iz tiganja, verovali ili ne, doručak za 10 minuta. Eto. Kad god mi ovako ostanu kore, verujte da uopšte, mislim, pre svega greh je bacati, a uvek iskoristim za doručak. I to baš ovako. Eto. Neka samo neko stoji nekih 5 minuta i nastavljamo dalje sa radom. To je posle onako baš brzo i eto, znači doručak bukvalno za porodicu, četvoročlanu porodicu. Po jednom pačence, taman. I evo, pripremila sam tiganj, podmazala sam po dnu i sa strane, verovali ne, evo. Znači bukvalno, ne znam kako da vam kažem, pola kašičice maslaca, da onako samo malo, ne previše, da koliko uhvati korica. Evo, ovo je sasvim dovoljno. Znači vidite da nije previše, neće biti previše masno, a ne bi ni trebalo pošto je pita iz tiganja. Uključila sam rernu i evo sada samo da sačekamo malo da se otopi maslac i onda lepo sipamo u smesu i između lagano, između dvojke, trojke i dvojke, lagano pečemo pitu iz tiganja. Eto. Da
da ne biste čekali ovako da gledate u tiganj, evo ja ću isključiti samo da se to otopi, pa krećemo posle. Evo krećemo, znači prvo ostavimo tiganj da se dobro zagreje i nakon toga odmah vraćamo između trojke i dvojke. Kod mene je najjača šestica što se ringle, ringle tiče i sada op, sipam ovu smesu u ovaj tiganj, sve lijepo pokupim, eto tako, i jednostavno svuda po tiganju razvučem kašikom. Tako. Gledajte da je ravnomerno, da bude onako i sa jedne i sa druge strane podjednaka. Eto tako. A ja kao dobro vidim, pa... Mora da biti krivo sa jedne strane. Šalim se, valjda ću ugoditi. Eto tako. I sada, ima još malo, pa mi je žao baš. Eto tako, to je to. Da vidimo šta se dešava. Možda to malo i ovako, da bi to bilo ravnije. Eto, da budemo sigurni. I sada, znači, lagano... Ja sam sada pojačala gdje je trojka. Pa kad osjetite da možda treba da smanjite, vi op, trojka, dvojka. To se jednostavno osjeti. Evo sad trenutno, ne, ipak ću između trojke i dvojke da vas ne bi bunila. Poklopit ću, naravno. Poklopcem i čak ću i ovaj deo ovdje da zatvorim. Evo. I neka ona polako se peče. Znači njoj ne treba sad jaka temperatura, nego umerena, onako baš lagana temperatura i polako će ona, polako, pa kad se fino ispeče donja strana, okrenut ćemo posle ovu gornju dole, a ovo što je bilo dole gore i dobit ćemo fantastičan doručak. E, sad čekat ćemo par minuta, pa... da vidimo šta se dešava. I evo, samo da vidite, nakon 2 minuta, već se onako oformila, kao što vidite, krenula je polako da se odvaja, ali uzmimo u obzir, dok svi lepo ustanu, pa onda, dok se umiju, dok popiju kaficu ili čaj, dok se svi srede lepo fino, a vi ovako, eto, tiganče i čas, očas posla, što bi se reklo. Neka ga, znači, prošlo je, sad ću vam reći, sve ukupno ovo je sad 6. minut. Eto, da znate samo. I tačno stoji gdje je trojka. Kad osjetim da malo više onako, evo ako šušti, onda samo malo smanjite. Eto tako. I to je to. Krećemo ovako, polako i samo mi dok je mi okrenemo, posle druga strana brže i gotovo. Evo, nakon samo, prošlo je samo 1 minut od onog kad sam kazala 6. minut, nakon 7. sam otvorila poklopac, više nije potreban jer mora malo i od ozgoda, ona prosto uhvati malo koricu kada se okrene da to bude sve kako treba. Evo, ona pravi mehuriće, ali samo lagano između trojke i, evo ja sam između trojke i dvojke, ali malo više da vuče gdje je trojka. Eto. I evo, poštovani moji, tanjir sam pripremila. Nekako ću valjda okrenuti. Ruka mi je malo sada. Opa! Dobro je. Da vidimo šta se dešava. Evo je. E, sada... ništa drugo nam ne preostaje, nego da je vratimo. Evo, vraćam je. Moram zbog ruke, oprostiti mi ništa. Eto tako. I sada čekamo još samo malo i eto ga doručak. Nekih 2 minuta. Sada možemo slobodno da pojačamo. Pa, eto, trojka neka. Jao, ruka. Sada je tu majka moja, bilo bi zašto dižeš ti, kajem, zašto je, ali stvarno se baš neću više da dižem, nisam znala da je uniko teško.
Mislim da je težak tigan. Još je to sveže. Ih, sad sam se pokajala, ali dobro, zarad vas, da za vašu dečicu i za vas presečete ovako u četvrtine, fino, lepo, čašica jogurta i deca, škola, vrtić i eto ga doručak. Nije mi žao, eto. Znači, evo, sačekat ću još, u stvari, isključit ću. Tigan je vruć, poklopit ću ga i sad ću da skinem ovo, nije potrebno, i to je to. Nosi me da se hladi, sečemo je i što se tiče doručka, on je, vidite, samo šuška. Eto. I evo, draga moja zajednica, drage moje carice, kraljice, lavice, kao što vidite, doručak je na stolu. Znači, od onako malo kore koje je ostalo od pite pre dan i po, da kažem dva, ajde sada još dva, pošto je novo jutro, ja sam napravila doručak, vidite sami da to baš i nije tako malo, znači kad ovako zasečete, ovako i ovako, i haha, ima baš onako, pa i kaloričan, mogu vam reći, jedno parčence je sasvim dovoljno. Evo, ja ću pokušati jednom rukom, majče moje nije tu, otišla je kući, i evo ja sada sečem, kao ja sam sada mnogo sad kao jaka, evo vidite, ne možete vi jednom rukom sada sve, ali dobro. A će letice da moguće da ja jednom rukom stvarno baš ništa ne mogu. Ja do duše nikad ni... Ajde. Već i to su ti noževi pravili problem, ovo je bar lagano. Ali pogledajte kako je lepa i rastrsita. O, Bože, Bože, kakva lepota. Vidite. Ja sam malo testa, malo od ovog, malo od onog. Gojit ću se, baš. Eto, poštovani moji, možete da vidite, evo ja bližim baš, nego se menja boja. Da vidite kako je. I eto, poštovani moji, toliko od mene za danas. Fina je, slana je, taman kako treba. Ako volite neki dodatak, možete od ozgo da stavite za dečicu kačkavalj. Pošto je ovo vruće još uvek, zatim malo ovog, ne znam, kečapa, origana, šta dečica voli ili šta vi volite, možete da stavite od ozgo i onako, bar pavlaku, ja volim sa pavlakom, jogurt, i on je isto fin za ovakve testa. I eto, toliko od mene, poštovani moji, lepo pozdravljam moju zajednicu, moje carice, moje kraljice, ljubim vas sve i grlim, hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju, hvala svim ženama zaista od srca, pa moram da kažem i muškarcima, prijavljuju se muškarci, hvala i vama od srca na divnim komentarima. Ako vam se dopada ovaj brzinski doručak, nije to ništa komplikovano, verujte, samo malo strpljenja dok se uhvati prva kora i posle tanjirić od ozgo, okrene se i očas posla. Ako vam se dopada, vi za ovo, za što sam pripremila, za vašu letić, jedan lajkić. Evo ga lajkić, evo ga, op, jedan lajkić. Pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, imate zvonce koje možete također aktivirati i ono će vas uvek obaveštavati šta novo izlazi iz moje kuhinje. Još jednom, veliko hvala svima i do nekog sljedećeg viđenja, zapravo uvek kažem viđenja, do nekog sljedećeg videa, Leta vam želi svako dobro i pre svega puno zdravlja. Ljubim vas sve i ćao!